Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo je RTV Euro MJ televizija. Ja sam Božidar Spasić. Danas je u Kladovu topao dan, ima skoro 20 stepeni. Ja sam u tvrđavi Fetislav, iza mene, kao što vidite, Dunav. Cela emisija kratko biće posvećena temi Dunav. Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dok se vi pripremite za gledanje emisije kratko, jedna dobra, dobra stara pesma. Gledalci, kao što smo rekli, ova emisija kratko, ja sam Božidar Spasić, javljam se uživo ovde iz tvrđave Fetislam. Dunav je polako, ali sigurno ušao i u tvrđavu na pojedinim mestima. Iako je postavljeno nekoliko zaštitnih bedema, mislimo da Dunav će naći svoj put. Kao što sam rekao, dragi gledalci, danas je 15. april 2006. godine. U Kladovu toplo, a ovo je emisija kratko u kojoj govorimo isključivo o Dunavu. Dragi gledalci, verovatno već znate, ali evo još jedan put da ponemo na našoj televiziji. Vodostaj Dunava i kretanja Dunava ove godine su prevršila svaku meru. Dakle, Dunav nikad nije bio ovako veliki. Ja bih vas podsjetio da smo mi prošle godine, negde početkom godine, pravili jednu emisiju Gvozdenih vrata u kojoj smo upravo govorili o Dunavu. Kada se govori o Dunavu, obično se kaže kako je Dunav plav i lep. Čak i Strauss pisao i komponovao na lepom plavom Dunavu. Da li je Dunav lep i plav, poštovani gledalci, uverit će vas današnje naše fotografije. Ovo su ekskluzivni snimci radio televizije Euro MJ, koji su napravljeni juče oko 15 časova, dakle 15-16 časova, na ulazu Dunava u Gvozdena vrata, odnosno u Đerdapsku klisuru. Ja bih vas molio da obratite pažnju, koja masa, koja je to voda koja se kreće zapravo ka Đerdapskoj klisuri, ona je sada već negde na pola puta ka hidroelektrani Đerdap.
Ja dolazim iz Beograda da napravim ovu emisiju i ja reći da je u Beogradu situacija veoma, veoma kritična. Neka naselja su potpuno, potpuno odsečena od sveta, neka su potopljena. Voda koja uđe u jednom u kuću, ona više ne izlazi. Dakle, ovo je priča o Dunavu. Da li je Dunav stvarno na lepom, plavom Dunavu? Božda Spasić za emisiju Kratko. Vi budite i sutra s nama, napravit ćemo novu emisiju, sutra ćemo obići mesta ispod Kladova da vidimo kakva je tamo situacija i da li se građani plaše šta može sve Dunav nese. Dragi gledalci, ja sam Božda Spasić, uredio sam ovu emisiju s mojim saradnicima. Budite i sutra s nama. Večeras ostanite uz Euro MJ televiziju. Negde oko pola devet prikazat ćemo film Marija, majka Isusova. Koristim priliku da svim građanima katoličke veroispovesti naša televizija čestita sutrašnji praznik, oni slave sutra Uskrs. Mi ćemo ga slaviti iduće nedelje, o tome mnogo više u našim emisijama, ali već sad možemo da najavimo ekskluzivno, uživo sve prenose za Uskrs koji će se događati ispred platoa Doma omladine i ispred crkve Svetog Đorđa. Toliko za danas. Da saslušamo jednu pesmu, možda će ovo, ili jednu muziku, možda će ovo da unese malo radosti. Dakle, nema dobrih vesti, ide Dunav.